U današnjoj emisiji govorimo o Siniši Novkoviću, čovjek koji se sprijateljio s Bogom. Ne znam kako da objasnim to. U početku bilo sve super, mislim, sprijateljati se s Bogom, ono, bilo je baš jebeno, ono, mislim, zajebavali se, zezali se, pričali dokasno i tako. I onda jedan put, mislim, totalno je skrenija skroz, mislim, ono, to je... Mislim, mora se vama javiti jer ovo je stvarno prešlo sve granice, mislim, ja stvarno ne znam šta ću, to je teror nad menom. Mislim, nisam očekiva da može biti, da on takav može biti, da se tako može ponašati. Mislim, to je stvarno, šta je previše. A kako smo se upoznali? Pa ništa, ja sam jednu večer prao zube i jedno sam se on javio. Siniša! Znam da me čuješ, nemoj mi glumata tu. Dobit ćeš grom u zub, a? Kao na reklami. Korno? Ja sam Bog. Moj? Ajde, ispljuni to. Hoću da mi budeš prijatelj, da se zajebavamo. Bog? Jesi li siguran da to hoćeš? Dobro. Aj daj mi ruku da se upoznamo. Okej. Daj mi ruku da se upoznamo, Siniša. Ajde! Drago mi je, ja sam Bog. Drago mi je. Pita me da možemo li biti prijatelj, ja sam rekao, možemo. Okej. Okay. Ajde, dobro, nikad nisam bio prijatelj s Bogom, pa sam ono rekao. Ajde, pa što probamo. Siniša, šta to gledaš? Makni to, neću gledat dnevnik. Zabrana ljubav može, jer srce nije kamen, da ga samo baciš ispod, kako već ide ta stvar. Znaš li da znam to što... I ništa, i stvarno super, i onda, naravno, u početku me pitao može li se useliti u mene. Ja sam rekao, ajde, dobro, može. I uselija se on u mene i onda se totalno pusti, a počeo je tolumarit, radit pizdarije. Ne, nije se tuka, ne može se tući, ali radi gluposti, ne znam, primjerice, momka nasri ulice spiči gromon ili nešto slično, mislim, to nije u redu, ono, jadan momak, ono, sprži ga totalno, ono, ili nekome baci klavir na glavu ili nešto, pa to je, to recimo, meni je to tu već malo pomalo počelo smetati, te njegove šale. Vrati stranicu, nisam završio čitati. Dakle, noć u Rimu, narekam je opustin, znak ti za najduće svježe, čak i nakon drugog dana, da, tragedija prazana, da ne mi je uredno dijelo, ha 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 ha, hodla na četiri rijeke, dobro, znači, iznad vode nas se magla, okej, dobro, gotovo. Ovi Robert Rado je glup kod teđa. Ovi Angeli da moli, ajme meni da ovo vjerovat. Počeo je pit i dobro, u početku smo pola vina kupovali i onda u početku, onda u zadnje vrijeme, mislim, neće da kupuje vino kad idemo pit, ne kupuje duvan, ja moram davat duvan. Koliko sam u puti kupio kutiju cigara i dam u duvanu, nikad, ne sjećam se kad je zadnji put za kutiju duvanu, nemam pojma kad je zadnji put. Jel ti to pusiš bez mene, a mene nisi ponudio? Daj mi dim. Siniša! Pa da ne govorim o vinu, a o vinu neću ulaziti u to, mislim, pazi ovo, ima sina. Ima sina koji od vode može napraviti vino, a ja peder moram kupati ribara, ej! Ribara kupujem, nemam para. On ima sina koji može lijepo, bez problema, op, evo vino, ima vino, ho, ho, otvori špinu, vino, ali vidi bogati, neće. Siniša.
kad kunem uhom. Siniša, diži se! Siniša! Ostali smo bez votke, Siniša! Siniša! Vidi ga. Siniša! Šta ti je s rukom? Koji ti je kurac s rukom? Vidi ga. Šta ti je s rukom, kog vraga jebe u mater napija se kogu dala? Siniša, možda ako te piknem u glavu, pička ti materina. Sad ću ti pusti cajku, jebem ti materina. Razmišljam počet štovati đavla ili Alaha ili Mesića, ima materem, ono mislim, previše staje, previše. Samo tako si nisam. Jel ti to trkaš? Nisam, nastavi, radi, nastavi predobre. Ja, ljudi moji, ne znam više, ja se zato vama obraćam na televiziji da mi pomognete. Prikavis, ne znam, pitajte njega, neka vam kaže ako uspijete doći sa njim, to je stvarno previše. Katastrofa.